Stvarno? Super! Dakle, ja ću da spremim kokice u tiganju, stavit ću kantu unutra i zatvoriti poklopcem. Čekajte, nešto nije u redu. Moram zatvoriti poklopac. Da, tako je bolje. Nevjerovatno. Hvatam poklopac i jedem kokice. Da, to je prelepo. Phoebe, hoćeš dati meni malo? Ne, kokice su samo moje, a nikome ih neću dati. Cicija? Tačno, imam magičnu rukavicu. Sad ću spaliti tvoje kokice. Ne! Šta ste uradili? Moje kokice će sada pući. Kimberly, to si ti uradila? Ajoj! Oho! Koliko kokica! Ne mogu da verujem. Da! Hajde da ih probamo. Da! Hvala puno, Mary. To je mnogo